A šta će zbog tebe, Aco, dovedu na plemenski? Bibliju i da staviš... Da, ono, komponiju. Da, Bibliju i... Kuni se. Da, evo, no, Bibliju. Se meni često kaže, meni nije problem. Bez obzira. Govorili ste se njegoši odjedinjenje, otišli ste u drugo pleme i ja sam... Kad je Luka rekao i bilo je tako... A šta reće majke ti nemu su da si dalje s nama kad te pitao? Trebao sam reći, brate, nisam... Namjerno sam mu rekao. A što? Pa tako što sam čuo da je on tamo pričao sve i svašta i onda sam ja kad mi je rekao, e, ja sam sam, nađi mi četvr, sam rekao, naći ću ti. Znači, namjerno sam mu to rekao. Ja sam im rekao, slušajte ljudi, ja nisam Zlatan, naravno da ću da se dogovaram s ovim, s onim, trudit ću se da stignem što dalje, a mislim da su me oni dobro razumeli zato što su i oni verovatno od početka bili u nekom dogovoru koji nije bio tako javno istican. Ja sam stvarno sam bio dogovora. I stvarno sam i bio za taj dogovor. Ti si s njim non stop. Brate, ja sam sipao paljbu po bojici, oni vas dvojica ste meni zajedni, tu pričali su njegovi Nemanja. Nema, tu šta spriješ. Bibi je bio toliko razočaran. Nema ne ide upad. Da, ali krivo mi je zbog tog momka, bre. Razočaran, meni je žao, na primjer nisam nije žao, ja sam glasio da nekad izađe s neke strane, mi ne može biti žao što izađeš. Pa ne, pa kaži ti. Ali žao što nije stigao s vama da raspravi to. Da je Nemanja sam sve pravio, a Njegoš bio samo tu. Ja, toga, bre. A ja govorim ti za ovaj dogovor. Sedimo, stojimo u vodi, Nemanja, i on kaže, ej, mislim da je Ana glumica, da ovo ono, to je iz vedra nebo, ovo što nisam sticao nikako. Ti i Ana ste super, kako da glasamo za Anu, Željko, objasni mi samo kako misliš Njegoš da glasa za Anu, kad je dobar s njom. Ne brini se ništa, pričao sam ja s Njegošem, ne misliš više tako. Tim rečima čovek mi kaže to. I sinoj stvrdi, a ne, nisam. A mislim da bi možda i želio uživo da se izvini Mani, jer sam možda ispao kretnje prema njoj, a i evo ovom prilikom želim da se izvinim, jer nisam stvarno ni jednom trenutku imao nikad nikakvo mišljenje loše o njoj i ni sada uopšte nemam. Sve to bila u svrhu našeg dogovora. Rekao sam, kad pružim ruku, brate, daću sve tamo. Rekao sam i u intervjuima. Idem u propast. To je propalo, to me i dovelo u propast na kraju krajeva. Ali, brate, moj, takva je moja odluka, brate. Dobro, šta je bilo, bilo je. Naravno. Meni je drago samo što ovdje bude puno i bilo i glupih reči, teških koje možda nisu ni treba da budu. Nisu treba da budu i to je to, ali... Pa nisu naravno treba da budu. Pa sad smo lepo prespavali kulaža, može mi nego nije da pričamo. Sinoć se malo i povede i ovaj kaže ovo i ovaj kaže ono i... Teško je, jedan preko drugog i... Znaš da me ne povedu? Posle plemenskog savjeta, kad je pukla ta cela priča. I mi smo stvarno... Po meni pregrubi smo bili prema tebi, prema nema, bilo je pogotovo prema Nemanji, on je ovo smislio. Ja onda posle pričao, svima sam pričao, njima. Dakle, evo te, predstavili smo dečka kao da je treći svjetski rat započinio. To je normalno u Survivoru da se radi. I opravdavam ga, tako dok je bilo. Na neki način ga sam ga opravdavao i onda posle čujem sve te priče o meni. I meni onda fljas. Ne možeš to nikoliko, ne možeš stignuti. Možda neki to temperament, možda treba malo da se kontrolišeš više. Okej, ja stojim ja iza toga, ti si kakav takav si, znaš. Ali ovdje su malo drugačiji uslovi, drugačija situacija, moraš malo... Znaš što ti kažeš, nijanse se gledaju i... Nijanse ti odluče kako za koga da glasa. Ali eto, kažem još jednom, ako sam pre nekom bio, razumiješ, stvori ljudi loš, neko izvine još jednom, eto, šta da kažeš, dadem. Takav sam, brate. Malo svi moramo da se kontrolišemo, ja znam da si ti kupan i sve, da si gladan. Svi smo gladni, pa razumiješ, manje više. Kao kočka kad kljuca Pilića u glavu i moraju svi tako da rade kako kočka, tako je bilo, to je bilo... Nemanja je bio kočka, Njegoš je bio to Pile koje mu je pucao non stop u glavu. Danas, znači, i Srđan i ovaj, Clay, svi su primetili veliku razliku. Evo, ja bih Njegoš isto pitao samo, juče pre nego što smo krenuli na plemenski, šta si ti video, brate? Ovdje dok smo se pakovali, dok sam ja ostao isto i ti si bio pri kraju i otišao si pre mene, šta si video u šumi isto, brate? Da, više vam priča sa Acom, da misliš na to? Da. Možda kažemo ja koja se priča, će biti da pričamo ja ili će više. Ko će nebitno, ne, nego ja to razumeš. Ja sam to vidio i ništa. Nije ja to bilo tad, nego je bilo kad je Dule, kad smo gulili kokose. I devojka mi se opet izvinula za onu kašiku i ono što je bilo. U redu, nije frka uopšte, nego je to jednostavno kašike. I šta je ono još više bilo? Pa to. I previše je bilo.
previše svega, a to pogotovo kada si u gadangu od početka. Shvati to. Nismo ni se ono opustili jedan put do kraja. Sad mi je stvarno da se opustim i... Ja nećeš. Da, manje Oču. Ljudi. E, ne možeš. Drugačiji su sad ljudi. Meni je sad drugačije, puno bolje. Drugačijih temperamenta, karaktera, da. Tako da će to... Stvarno. Trebalo bi lakše biti. Da ja ću truditi, ja bih da budem... Koliko toliko da ispravim te neke greške koje ste mi Igor naveli i rekli. Ali... Znaj, zbog sebe, razumiješ, znam. Ono što sam ja navela, konkretno za tebe, to sam ti rekla i prošli put, mislim, na onaj primjer nas dvoje, kad sam ti ja rekla, ma, brate, ti na prvu, pa eksplodiraš, pa ste koji si joj neki divlja. Mislim da me Nemanja malo na svoju stranu privolio, ne sada, ne sad, da je meni izmenio totalno mišljenje, on meni uopšte nije izmenio mišljenje, samo što je meni taj dogovor bio preče od svega. Mislim sam svoje vreme da Njegoš pod Nemanjinim uticajem. Ali naravno nije on ni mali ni glup da neko može baš da ga uvati za nos i za ruku i da ga vuče kroz show i da ga nagovara da radi to i to, naravno bez njegovog tenja. Iako sam ja ogroman, veliki i jak, ja nisam bio sazreo dovoljno ovdje jer nisam imao tu ni vojsku, nisam služio što su neki služili i da kažem da mi je ovo pomoglo malo da sazim i da malo zrelije razmišljam. Smijem da te drmnem svoju. Ajde. Točak po točak i na brdu. Šta? Točak po točak i na brdu. Real. Okay. Are real. Okay, ne to mi. On the hill. Nešto mi se mi da kada baš. Pa nešto tek. To će da se gusli, nešto uzbrdo, pa to... Opet nešto uzbrdo, da. Nešto fizički. Sada sam se socijalizovao ovdje, ali u početku mi je mnogo baš smetalo. Sva ta galama, sva ta buka, priča, totalno neka mi to, totalno mi neka konfuzija. A mislite da je naš mislim da je... Pa sad, ja mislim unitet. Ne, ja mislim mi da guramo nešto uz brdo, onda gledi devojke, ne možete da guramo. Kako ja još mislim da su borbe... Možete biti devojke sa devojkama, a muškarci sa muškarci... Šta kažeš, Dule? Ja ne mogu da guram balvan. Kad mu zapredi s jednom latinskom postavicom pa da viš kako će sam. Kako ću? Ne recneš. Ne mogu da ti otkrivam, pa šta onda ćeš ti to iskoristiti? Aha, jaj, mudanja, misle sam da ovo da mu ja došli. Nedostaje mi Ostrvo duhova, to sada vidim. Ovaj, ili Cannibal Bay, kako sam ga ja nazvao. Da nije onaj točkić jedan cirkuski onaj da vozimo. Ne da sam vozio to, brate. E, a znate što... Jel teško vozimo? Točak po točak, znaš, da kako stari zovu bicikla točak. Vozimo bajsu. Može i to biti lako, brate. A možda je mlinza brašno kao točak po točak? Pa mi kao mesimo hleb tamo. Onda mi kao ko više izvergla brašno, taj neće dobije. Mlinza izvergla. Jo, kao ono zrno po zrno pogača i onda imao više da jede. I onda zaboravimo da se to pojede leba. Još malo. Ili vozi bicikli i gnačo. Ne, ne, neko mora da melja, a neko će posle da mesi, mislim. To evo ja dobro meljem. to smo pravili. Ljudi, što mislite ako je nagrada, šta bi moglo da bude? Možda nam daju PlayStation. Samo ako ima nagrada, može da bude, znači, jedan pobedi i ima da deli i recimo obilazak nekog autentičnog filipinskog sela ili nešto. Pošaljete u kupovinu nekih namirnica. Da. Ili to možda ili je obilazak sela. Da. Može ne, i to. Kao gostuješ u nekoj porodici. A može i to tako neki slatkiš ili... To bi bilo dobro, ja bi bilo to. Sok ili on... Ali da odem u filipinsku porodicu. A pitanje bi bilo isto kao što smo imali onaj dan. Mene ne bi čudilo da bude danas nagrada